Veliki broj učesnika u saobraćaju traktorista mora da poštuje određene postulate, najpre svetlosnu signalizaciju. Poštovanje propisa je dužnost svakog čoveka u svim okolnostima, a poljoprivrednici također treba da budu usmereni i na bezbednost u saobraćaju. Savet za bezbednost saobraćaja grada Požarevca je predložio gradskom veću grada da se izdvoje određena sredstva i da se svakom polazniku ovde na ovom skupu dodeli po jedno rotacijono svetlo kako bismo predupredili da se saobraćajne nezgode ne dešavaju, a da vi kao učesnici u saobraćaju budete vidljivi i uočljivi kako ne bi dolazilo do teških posledica. Veliki broj učesnika traktorista, ja ne sumnjam da svi vi koji ste ovde poznajete propise, da li nije na odmet nikad podsjetiti da je ono što sa čime vi upravljate da mora da ispoštuje neke osnovne postulate. Pre svega mora traktor da bude označen svetlosno signalnim uređajima. To je nešto što je vrlo opasno kad se naiđe na kad se nađe na putu traktor neobeležan, to je kao kad udarite u neki zid i sigurno da tada dolazi do velikih povreda te sa teškim posledicama, kako smrtnosti, tako i sa drugim problemima. Takođe je bitna su mesta gde dolazi do saobraćajnih nezgoda. Do saobraćajnih nezgoda dolazi najčešće na raskrsnicama lokalnih puteva i drugih puteva sa više kategorije i to su najčešće saobraćajne nezgode. Takođe se saobraćajne nezgode događaju i zbog neprilagođene brzine u naseljenim mestima. Sve su to stvari koje su jako bitne. Kažem još jedan put, ne sumnjam da vi to sve znate, ali i vaši ukućani, često i lice koja su mlađa, koja nisu još stekla prava za upravljanje traktorom, upravljaju ovom kategorijom vozila. Takođe učestvuju i starije osobe koje i nemaju pravo da upravljaju, a možda su i svojom starošću došli do tog doba da nisu više sposobni da upravljaju traktorima. To su sve stvari koje treba sagledavati i koje treba stalno ponavljati i drago mi je što kroz ovakvu zimsku školu se pojavljuje i taj trend da se svi podsjetimo šta je to toliko bitno i kako treba učestvovati u saobraćaju. Pored pomenute teme bezbednost u saobraćaju, poslednji dan zimske škole obeležili su i udruženje SEKPA, sistem ambalažnog otpada na području Braničevskog okruga, suzbijanje korova u suncokretu, proizvodi KVS kompanije, Auto Mirkus i Agro Shop.